Uvaženi predsedavajući, uvažene kolege narodni poslanici, želio bih danas da nizom veoma konkretnih pitanja otvorim u našoj Narodnoj skupštini izuzetno važnu temu preseka stanja statusa Srba u regionu i rasejanju. Moje pitanje, dakle, sa željom da dobijem niz izuzetno važnih obaveštenja za dalji rad naše poslaničke grupe, jeste upućenju ministru spoljnih poslova Ivici Dačiću. Dakle, pre svega me interesuje kakvo je stanje Srba u regionu, njihovih ljudskih, nacionalnih, manjinskih, verskih i svakih drugih prava. Znači, upravo zato što odgovore na ova pitanja dobijamo pismenim putem, želim da dobijem jednu ozbiljnu pismenu analizu ako, dakle, Ministarstvo spoljnih poslova se time uopšte ozbiljno bavi, kako je, dakle, stanje Srba u regionu? Da li oni mogu da dobijaju dvojna državljanstva ovde u Srbiji? Da li imaju obezbeđenu nastavu na srpskom jeziku u tamošnjim državama? Da li se poštuje uopšte tamo naš jezik, naše pismo? Da li imamo bilo kakve medije na srpskom jeziku koji služe za obaveštavanje naših sunarodnika u bivšim jugoslovenskim republikama? Kakav je njihov status u tamošnjim državama? Da li imaju uopšte status nacionalne manjine, konstitutivnog naroda ili nemaju nikakav status? Kako uopšte, dakle, stojimo u bivšim jugoslovenskim republikama i okolnim zemljama u okruženju, posebno kada se uzme u obzir reciprocitet koji bi trebalo da se poštuje, a definitivno se ne poštuje, jer pripadnici nacionalnih manjina u Srbiji imaju izuzetno dobre uslove za poštovanje svoga nacionalnog identiteta i svojih uopšte manjinskih politika, i to nije sporno. Sporno je što se naša vlast, što se naša država, što se Ministarstvo spoljnih poslova ne angažuje da naši sunarodnici u njihovim matičnim državama imaju ista takva prava. I zato me zanima kako žive Srbi u Sloveniji, zašto oni tamo nemaju status nacionalne manjine dok 10 puta manje Slovenaca to ima u Srbiji, kako žive Srbi u Hrvatskoj, kako žive Srbi recimo u Albaniji. Evo, vidimo ovih dana izuzetne susrete između Edi Rame i Aleksandra Vučića, ali niko neće da kaže da je Srbima u Albaniji zabranjeno da se prezivaju na ić, da nemaju uslove za osnovnu zaštitu nacionalnog identiteta i da u svom tom našem velikom prijateljstvu sa Albanijom bi premijer nekad mogao da se seti i statusa Srba u Albaniji koji su zaista obespravljeni pod albanskim režimom u Tirani. Naravno, slična je situacija u Crnoj Gori, slična je situacija u bivšoj Jugoslovenskoj Republici Makedoniji. Želimo da čujemo prosto svuda u okruženju Bosni i Hercegovine, Federaciji Bosne i Hercegovine, jedan jasan i precizan izveštaj, odnosno obaveštenje o statusu Srba u okolnim, posebno bivšim jugoslovenskim republikama. Opet isto pitanje za istog ministra spoljnih poslova jeste kako je stanje i status u ovoj državi Srba u rasejanju. Mogu li da dobiju olakšanije državljanstvo, kako je u svom ekspozeu najavio predsednik vlade? Kada će im konačno biti olakšano biračko pravo? Jer više stotina ili hiljada, a možda i miliona Srba širom dijaspore glasa jedva nekoliko hiljada, što valjda svima vama ne predstavlja ništa, nikakav problem, a očito je da vi onemogućavate glasanje Srba u dijaspore. Dakle, takođe nas interesuje kakav je status investitora iz rasejanja. Da li oni imaju bilo kakve povoljnosti od ove države kada žele da ulože i da se vrate i da ulože svoj kapital? Kakav je status dopunskih škola? Ima li dopunskih škola u inostranstvu? Ima li udžbenika? Da li su raspisani konkursi koji je trebalo budu raspisani ove godine za sve one, za sva ona udruženja Srba u regionu i rasejanju koje imaju dobre i konkretne projekte za razvoj i očuvanje, recimo, nacionalnog identiteta u rasejanju? I zašto već godinama ne funkcioniše Skupština Srba u regionu i rasejanju, koja je ustavno, odnosno zakonski ustrojena u ovoj državi, i zašto je njen predsednik već uvede stanju već godinama unazad? Da li neko zapravo sa vrha ove vlasti želi da onemogući funkcionisanje ove skupštine? Da li je zapravo problem svih problema o kojima ovde govorim, što smo ukinuli Ministarstvo za dijasporu i Srbe u regionu, potom ukinuli Kancelariju za dijasporu i Srbe u regionu, a 2 godine nije izabran direktor uprave za dijasporu pri Ministarstvu spoljnih poslova? Kada će, dakle, biti izabran ovaj direktor? Hvala.